Kažem ja, ja sam proklet. Prokleta sam ja, majko. Vinati game, neću nikad, Zdravko. E, zapratite Instagram, ljudi. Imam Instagram profil. Tamo dosta stvari onako objavljujem. Zapratite Instagram ako želite onako da budete updated. Kako sam moderan, ne, korisnite kao moderne riječi. Vuk Karadžić bi bio ponosan na mene, iako je engleski jezik u pitanju. Čekaj, neće valjda ovaj da me bije sad ovaj. Jesi ti moj? Nisi moj? Ja ću samo ove pištolje da nalazim, buras. Ajde. Pismo. Opa. Fuck. Pogrešio sam. Pismo i smijem da lutam u kuću. Padne glava usrana. A sam i pobacao, svaka mi čast. Ajde. Pismo, opet. Pismo. Pismo. Molim te, pismo. OMAGA! Buras, ne sam ništa da lutam. Ajde za ovo sad tamo, čudo. Opet pismo, znači uporan, uporan. Uporan. Ne luta lep, nego uporan. Tako je, bre. Usro sam se, iskreno. Sad će onaj tamo da vidi kao stream, kao oh, Guk je love health, idemo sad, sad mi je šansa. Sad ili nikad. Šta sam dobio, šta poje za pecanje? Aj, majko mi je... Aj! A! A! Ali ne čujem, a? Sine! Šta je? Šta je? Jedno me prcne, ja umro. Tako da idem ja, koga šiš. Nadam se da me ne stream snajpuje, bura, sad, ako gleda stream, onda će biti u fazonu, aha, kuhi krije, onda beš, sad će gubim sljedeći. A ako ne gleda stream, onda je u fazonu, aha, kampat ću se još dok dečko ne krije da beži. Ne zna onda sam ja pobjegao, ne zna, ne znaš dečoče, ne znaš. Nećeš doći od, nećeš me upaliti jednim metkom i poslati u lobby natrag. Usraću se ako me pogodi. Joj, kako mi je neprijatno, ljudi, ježim se sam. Igra mi, srce mi igra. Znači, samo jedan metak je dovoljan da me izeliminišu. Dobre, ovdje imam dva česta, fuck, glava ili pismo? Pismo opet, dva puta je bila glava, jednom pismo, mora opet pismo. Ne glava, jebem ti glavu. Ajmo teleportation jutsu. A da, da se ne teleportu. Znači igramo coin flip challenge. Ne vidiš me ti, ne vidiš me ti. Umri govnaru, jedan govnjivi. Budi i dalje mrtav. Dobre ribe. Glavio pismo. Pismo! Pismo, molim te, pismo. To bre, smijem da lutam ovo mesto. Idemo bre. Target lost. Pa hoću njega da skeniram. Gle... Ma mršu, pizno. Neću ništa. Umri. Evo, držimo sve pod kontrolom, držimo sve pod kontrolom, ne brinite se ništa, dragi moji gledaci. Sve pod kontrolom, fuck, morat ćemo da bežimo. Neka, dobro je sve, dobro je sve. Sve je ovo okej, sve ovo za ljude. Karticu ćemo da uzmemo, mini shieldove. Šta me ovo skenira, koji moji? Marš. Popit ćemo dva minija, ponećemo medkit ili treba će nam, pazite sad, gledajte sad ovu taktiku. Još jedan šarž, ja mislim. To je to. Mo što? To je to. Ulazim unutra. Otvaramo sve. Što može se otvori. To je to, aj jao sine. Idemo. Nadam se da sam sve pokupio, iskreno. Ulazim u brod, to, tajni agent Easy. Nema misija za Easy-ne, za Easy-a. What fuck, što sam rekao? Ha, ne sari! Oh my god, ovo je OP, vrate. Daj, nemoj srati, je. Čekaj, ovo je ovako. Wow! Pa brž sam nego kad vozim, gle. Woohoo! Opa! Ut.
Udru. Ma ne, pogrešno smer. Idemo vamo, bre, ma to je to. Čekaj, zaglavio sam se. Fuck! Zaglavio sam se. Neka, dobro je. Znate kako ćemo sad? Sad ako se desi da ubijem čoveka, što je jako, jako mala verovatnoća da će se dogodi. Brate, ovo G kao guh? Kontraš kao iluminati. Da, ako se desi da ubijem čoveka, ne smem da ga lutam dok ne bacim novčić. I onda moram da pogodim zapravo kao šta će padne. I ako pogodim, tek onda smijem da ga lutam. E, to nam je sad pravilo, to nam je challenge. Da li će ovo biti prva pobjeda u novoj sezoni? Da li će Gook 7 uspjeti napokon da pobedi game protiv ovih napaljenka? Napaljenaka? Kako se kaže napaljenku u množini? Ja sam glup, ljudi. E, da, napaljenici, kako sam glup. Majko, mila, draga. Kako okolovo sokolovo ima me. Nek sam glupo, bar imam oči. Ohoho, Lazar mi je srednje ime. Neka sam njega lazerovo čisto onako iz gasa i sad bežim. Iz plina. Ljudi, hvala vam puno svima koji ste tu. Nadam se da uživate u live streamu. Ako uživate, bacite taj like. Jako, jako puno znači ako lajkujete live stream. I naravno ako ste novi, ako niste subscribe-o na kanal, subscribe-ujte se. Stisnite to crveno dugme majku mu. A sad da me snajpuje neki lik, brate, sa heavy sniperom u desni nožni palac da me razvali od života. Ja se zaletio na mene da mi radi triple, quadruple edit. Ja ću čučim ovdje i nadam se da me niko ne vidi. Šta šti tu, sine? Jep, skočio dole. Namjerno sam to uradio, iskreno. Namjerno, ljudi. Sve je to isplanirano, ne brinite se ništa. Sve je to isplanirano. Sad ćete vidjeti zašto. Gledajte sad. Vidite? Bandaži su ovdje. Ja stačno znao da se tu nalazi. Bio sam u pozonu, ja ne sam njih da ostavim tu, moram da ih iskoristim. Jel si vidio Čoda te pomenuo? Vidio sam, brat. A Čoda je kralj, brat. Drago mi je što još ima takvih ljudi na našoj sceni koji će ono iskreno da kažu, brat, onako kako jeste, znaš. Ako već ono vidi ideju od nekog našeg youtubera, kaže, vidio sam od njega ideju, razumeš. Ja sam vidio to od KSI-a, razumeš. Nisam ja to rekao u video, ali buras, to je strani youtuber. Da sam vidio nešto od našeg youtubera, isto bi, brate, rekao, buras, vidio sam ideju od tog lika, svidio mi se video i to je to, odlučio sam ja da snimim, znaš. Tako da to je skroz okej, buraz. I jako mi je glupo, brate, što neki ljudi onda tako dođu kod nekog drugog youtubera kao kopiraš guha, kopiraš ovo, kopiraš onog. Ko što su vanimiju, brate. Jel moguće ovo, ljudi, ja lomim noge. Ko što su vanimiju, brate, zato što igrao Gokua, kao kopiraš guha. Ej, jebi ga, umrta sam, ljudi. Mislio sam da sam notirao. A on ima i bazooka. Ma ja lomim noge! To, ubi ga. Nema materijala viš. Nema materijala lik. Ja sad ako skočim dole, će onda mi da 150 damage-a. Mislim da hoće. Molim.
A gdje je on ubio onog baticu? Pao je loot od onog lika negdje. Skroz tamo, ne mogu ja do tamo da dođem. Koliko skida zona? 5 komada beš. Cepimo med kit i bežimo. Queen flip sam trebao da bacim, nisam bacio. Nek sad ću bacim, svako ću pogodim. Pismo. Sam rekao. Eto ljudi. To je to, neka ljudi, ja sam tačno znao da ću pogodim. Okej, ispoštovao sam challenge. Da ne bude sad kao nisam ispoštovao. Jesmo, usralo je. Da. Kapiram da nisam pogodio, sad biste me svi izurnisali. Bili u fazonu kao, nec! Sram da ti stid bude, rekao si da ćeš da baciš novčić. Ljudi, da li ću ja pobediti game? 2600 vas je trenutno na live streamu, da li ću uspjeti da vinam? Ajde više bre, samo 2 metka od celog šaržera mojega. Je li drugi lik tamo, jeste? Sjajno. Divota! Mislio se da će me snajpoj, ustrosan se. Ispod 10 kila se ne računa. A Buraz, dođi ti na akaunt koji ima skoro 2000 pobjede i 6 kill death ratio. Da vidiš kako ćeš da imaš 13 killova, nikako. Brate, koliko je visoko ovo drvo. Ne bi trebao do kraja da ga srušim, ali ajde. Nije valjda da moram i ovo. Dobro je. Ovi su se pobili. Jedan je izeliminisan. Uf, da li da uzmem raketu? Da. Cepim ovo. Uzmem raketu. What the fuck? Oh my god, pobedio sam game! Ma to mi reci, sine! Prvi victory royal u novoj sezoni i to sa challenge-om, coin flipom, sine. Još sam challenge radio, druže. A sam srećan, koliko killova imam, čitava 3. Oh my god. 2000 damage-a za 3 kila, jel mene neko zafrkava ovde sad? Okej, neću se bunim, bar sam pobedio neka. Veliki pobedi! Classified piše. Tell no one you found this. Neću nikome reći ja sam pronašao. Samo ovim ljudima koji gledaju live streama, ima ih baš malo, 2850.